stroga u kojoj živi baba Roga. A ja sam valda, razumete, jedno veoma hrabro dete, pa sam rešio upravo stoga da joj pokažem njenog Boga. Ali valjda znate i sami, baba Roga se krije u tami. Nosim joj limun, nudim joj krušku, al ona mi da pokaže njušku. Da li postoji ili ne postoji, uglavnom ona se upravo